On se već jutrošnjeg obraćanja. Imali smo razgovore sa menadžmentom, to je sa direktoricom 1. maja. Obavili smo razgovor sa ministarstvom privrede i čovjek Baran, za koga se radi, je tražio da se vidimo na 5 minuta, da nam kaže ono što on misli oko posla. Prvo to da vam kažem. Čovjek je rekao, doslovce, da razume našu situaciju u kojoj se nalazimo, da mi njega razumemo, da ima 1000 i nešto komada u liniji i ako mu se ne završi to, znači ako se ne krene sutra sa poslom, on će da povuče posao. I nema da se vrati više. To je njegovo. Ovo je naše. Ovako, što se tiče ministarstva, čuo sam se s Aleksandrom Cvijović i tražio pismeni putem, znači da nam daju garancije da sve ovo što smo jutros govorili, da nam daju, znači, pismenu garanciju. Na što je ona rekla da državni sekretar danas ne može, da sutra, da će sutra biti, znači, gost plus radija, direktno, znači, biti uključen i dati informacije. Treće, pošto znači, nema odgovora, nema garancije, mi smo donijeli odluku znači, da krenemo ispred opštine i okruga. Ovako, ja vas molim da ne dođe do incidenta. Da ispoštujemo ono što smo, što se dogovorimo vamo. Tražit ćemo. Tražit ćemo od predstavnika lokalne samouprave i okruga da nam dovedu nekog iz ministarstva da nam se obrate vamo. To će biti jedini naš zahtev danas. Ovako. Krenut ćemo, znači, od kapije, ići preko malog mosta, velikog mosta, semafore i onda, znači, ispod opštine. Posle toga moramo da se vratimo ovamo. Planiramo da to bude jedno 2 sata ispred opštine i okruga. Molim vas da se ne usipamo, da budemo jedinstveni, u što većem broju budemo tamo. Da, idemo bez svega.